Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati kako možete da napravite pizza sandviče sa tunom. Sve što vam je potrebno za pripremu jela jeste 200 g postnog kačkavalja, 150 g tune, pola crvene paprike, 10 kašika paradajza iz flaše, 3 kašike kukuruza šećerci iz konzerve i 3-4 marinirana šampinjona. Na pek papir stavljamo 9 kriški rezanog hleba. On će nam poslužiti kao podloga. Svako parče hleba ćemo premazati paradajzom iz flaše pomešanim sa kašikom origana. Ukoliko nemate paradajz iz flaše, možete koristiti kečap, možete koristiti neki pire od paradajza ili tomato. Moj vam je savjet samo da ukoliko koristite kečap pre premazivanja parčića hleba, stavite po možda kašiku vode ili sojinog mlijeka. Na taj način ćete postići da vam hleb pri sredini bude mekan, da vam ne budu previše tvrdi sendviči, a ukoliko stavljate pelat ili neki sos iz teglice na bazi paradajza, to vam nije potrebno. Svakako dodite začine, soj, šta god je potrebno, u zavisnosti od toga šta koristite. I kada smo premazali sada svako parče hleba paradajzom iz flaše pomešanim sa origanom, na svako parče hleba ćemo staviti rendan kačkavalj. Ja sam uzela neki Mama Mia postni kačkavalj, nije loš, ne topi se tako loše. Moj vam je savjet da uvijek prvo ovako kao ja stavite kačkavalj, pa tek onda preko ostale namirnice. Zašto? Zato što postni kačkavalj se malo teže topi i ako vam je on na vrhu, uglavnom će samo da se speče i bit će tvrd. Ukoliko ga stavite niže, a preko stavite druge namirnice, neće se toliko speći, već će se više rastopiti. Probajte, vidjet ćete razliku. I sada ćemo preko staviti ostale namirnice. Prvo ću staviti tunu. Uzela sam tunu u komadu iz konzerve. Ja lično više volim tunu u komadu nego one komadiće, ali svakako možete staviti što god volite. Ukoliko stavljate komadiće, samo ih dobro ocedite pošto su oni malo masniji, da vam ne naprave previše masne sendviče. Nakon tune stavit ću i kukuruz šećerac. Ukupno sam stavila pa negde oko 3 kašike šećerca iz konzerve. Možete i oni smrznuti, samo ga prije toga potopite u vrelu vodu na par minuta. Više volim iz konzerve zato što mi je ukusniji. Stavljam seckanu crvenu papriku, dovoljno vam je pola paprike da isečete na sitne kocke. Ovdje ako volite možete staviti i kisele krastavčiće ili neko drugo povrće koje volite. I ja ću sad samo na par sandviča staviti i marinirane šampinjone. Ukoliko želite da stavite šampinjone na sve sandviče, bit će vam dovoljno 3-4 šampinjona. Oni zaista daju poseban ukus, onako kiselkast, ali kod mene ne jedu svi, zato samo na delu. Pečemo sendviče na 180 stepeni 15 minuta. I evo ih, naši sendviči su gotovi. Jedva čekam da ih probam. A sada je vreme za degustaciju. Da vidimo kako su nam ovi sendviči sad ispali. Savršeni su. Nadam se da vam se recept dopao. Ukoliko jeste, lajkujte i komentarišite. A mi se vidimo već u nekom od narednih videa.